dalje. Halo. Halo. Halo, ko je? Jovan ovdje. Jovane, dobar dan. Ja sam pričao s vama pre određenog vremena. Jovane, dobro. Ja sam izmeo svoju teoriju broja 11. O, Jovan. Ali evo, ne vredi, opet ste me iziritirali pričom koju vodite ovako javno i obmanjujete ovaj jedan, ali i glup narod, moram da kažem tako. Jovane, samo trenutak, znači vi ste beše nama pričali ono Bavarski iluminati, teorija broja 11 i to. Ako ste slušali, da. Kako ste Jovane danas? Šta, dobro. Zašto smo vas iziritirali ovoga puta? Jel verujete vi ove paranormalne stvari u duhove i to? Sve mirce. Ne, nemam stav. Zašto za stvari o kojima pričate? Jer za tim stvarima nema jasnog objašnjenja. Dobro. Polazite se potpuno pogrešne tačke posmatranja. Ponašate se kao da je već dokazano da paranormalne pojave postoje i da su demonstrirani, kao da postoji racionalni okvir koji bi dozvoljavao, pa kao i da nije ni bitno imali jasnog objašnjenja ili ne. Odnosno, može li uopšte imati jasnog objašnjenja tako nešto? Pa jel može? Pa stvar je u tome da paranormalne pojave nisu uspješno sprovođene nikada. A kako? Nikada. Nikada i u kontrolisanim situacijama. Aha. Dakle, ljudi su, ne znam, leteli, dizali su neke stvari, stolice, klavire, a bez da ih niko dodirne. Dobro, to su mađioničari. To se dešavalo nekim lokalnim birtijama koje nazivaju klubovima. Dobro. Znači, ponavljam vam, nikad to nije dokazano, ni jedna takva aktivnost u kontrolisanim uslovima. Što je veoma bitno ukoliko želite da ova tema bude predmet rasprave, ukoliko uopšte i ko može da sluša ovakvu neku temu. Jovane, ali zašto smo vas iziritirali, pa nismo mi ništa dokazali, mi pričuvali. Pa svaka priča o tome bi bila paradoksalna za mene. Jer odgovorno tvrdim da takve stvari koje ne mogu da se pripišu nekoj poznatoj sili... A čekajte, Jovane, kažete ne možete... Ne, prekinete dok pričam. Hoćete da čujete što ja kažem, ako ne, i prošli put sam isto tako prekidali. Ne, samo da vas pitamo, rekli ste da ne mogu da se pripišu nekoj nepoznatoj sili, a kome mogu? Kome? Pa ko danas, kome biste ih vi pripisali? Pa to su tajne službe, to putovanje na mjesec, Titanik, avion koji je prvi poletio, teleportacija, ljudi vezani objašnjive svjetlosti. Pa... Šta je pokreta tih dela? To je sve to zbog tih službi. Ali, izvini, ali... Kakve to veze uopšte ima sa tim tajnim službama? Nisam sad baš to najbolje razumeo. Samo, ja... Mislim, a čekaj, što vi mislite, zašto za novu godinu uvek ima vatrometa? Vatrometa? Šta, zašto? Zašto za novu godinu uvek ima vatrometa, petardija, to slučaj? Pa kao, veselimo se... Pa dok se vi tupsori veselite, posmatrajte prelamanje broje u zvuke užasno visokih frekvencija, lako deluju i tajne službe svaki noć između 32. prvog rade promjenu tla i pripremaju se za novo delovanje. Jovane, ja se izvinjam, mislim da ste malo samo omašili temu, jel vi verujete... A i pući će ti srce, čini mi se, nemoj... U duhove, dakle, da se smirimo malo, paranormalne... Ne, duhovi ne postoje. Duhovi ne postoje. Ali duše mrtvih naravno da šetaju zemljom. Ali ne da bi se idioti plašili. Nego... Zato što nas oni čuvaju. Moj dede je često osjećan pored sebe. Koji vodi i non stop mi skreće pažnju i govori mi kako da postupi. Duh dede. Da, što je vama to smešno? Ne, može da nam kažeš šta tvoj deda recimo sada tebi govori? Evo sad, ako je pored vas. Govori mi bre da sam idiot što sam osvrte pozvao i da treba da se terete u pičku lepo. Ček, Jovane. Samo da vam jedem mati. Jovane. Gasi ga.